Malik. Ja sam Zakirija. A ja sam Jahi. Danas sam ja i Jahi pravio društvo kada smo išli kod stomatologa, doktora za zube. Jahi će, nažalost, morati nositi aparatiće. Mi smo se javili s tog razloga što sam ja bio u Turskoj. To jest, javljao sam vam se, imate video iz Turske pa i to možete pogledati, a Jahi je bio na vodu. Ovom prilikom želimo da vam samo da najavimo da ćemo uskoro da snimamo vide sa Maša Mira. Zajedno ćemo ići ove godine. Ove godine ćemo zajedno ići, da. Pa će biti zanimljivo kako ćemo prespavati, kako ćemo putovati. Pa vam se javimo jedan do sljedećeg puta. Esalam.